Pitanje pastiru. Da li je post dobrovoljan ili se mora postiti? Da li duhovni post znači da se treba uzdržavati od svih, bukvalno svih duševnih radosti? Kako da znam? Odgovor. Dragi brate, Bog ti pomogao. Mnogo toga treba da raščistiš sa sobom pre nego što započneš post, jer post je radi čoveka, a ne čovek radi posta. Znaj dobro da post uvodi hrišćanina u duhovno stanje. Onaj ko je očišćen postom, smiren duhom, celomudren, skroman, osjećajan, čutljiv, sa finim osjećanjima srca i mislima, lakog tela, sposoban za primanje blagodati Božije. Čovek, kao telesno biće, potpuno je pogružen u grehovne naslade i on je sladostrastan po telu i po srcu i po umu i nije sposoban ne samo za duhovne naslade i primanja božanske blagodati, nego nije sposoban ni za pokajanje. U Lukinom evanđelju u 6. glavi stoji: teško vama koji ste siti sada, jer ćete ogladniti. Ova reč Božja saopštava onima koji narušavaju zapovest svetoga posta šta ih očekuje. Gospod uvek pita: čime ćete se hraniti u večnosti kad ste ovde na zemlji naučili samo da se prejedate i da brinete za materijalnim, čega na nebu nema? Kupovinu auta i radost sa tim materijalnim dobrom ostavi za posle posta, ako ćeš taj pazar da ti bude važnije od svega duhovnog. Post je upravo duhovna radost i nikad nije bilo zabranjeno da se čovek duhovno raduje. Duhovni odgovor dao otac Dragan Svetosavlje Orlić.